Dobar dan. Da nećete kod teta. A gdje si ubrala? Gdje je bilo? Ne biraš, jel? Ne biraš više. Ne biram. Je na kružnom toku. Gdje je? Sve kako se naroštali. Ha? Kako će ovaj naroštala? Koliko prodaješ? Koliko ko da? 10 dinara. 10 dinara i sve to. Pa ne piješ i ti za 10 dinara. Ha? A joj. Pijem. Piješ za džab. Aha. Dajte i meni za da. Čega? Pa da pijem ja. Ne možeš piva. Ima piva samo. Sam pijem. Neću, A šta kao sad ne piješ pred nama, jel? Ne pijem pred nama. Vidio sam te da šljokaš. Aha. Vidio sam. Nećete, jel? Pa koliko prodaješ? Pa nije ja, ne sviraš tu priču što je bilo. Nikad nisam rekla koliko je. Dobro, a koliko bi dala za to? Ovo sve 100. Ej, jebi ga sad. Opa, jebi ga, pa šta hoćeš? Pa još, pa ajde mora. Pa šta? Ajde. Pa evo Kako ti je u važu da stavim, to samo da za čašu. računaj po 20 dinara, pa evo ti 100. Šta je? Po 20 koliko dinara, ima tu za 20, 100? 15, 60. Jel vidiš? 20, 15, 60, 80, 100. I opet dve više da daš. Daj pa 20 dinara, šta Ne je? valja, ne. Ćao. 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 Bose! Smiješna.